Krojačka radnja iz Novog Pazara, u kojoj je sam svoj majstor i vlasnik Mladomirka Vučićević, proglašena je za najboljeg mikropreduzetnika u akciji pod nazivom Junaci mikrobiznisa, koju su i ove godine organizovali Blic i Tribank. Drugo mesto osvojila je preduzetnička radnja Maca Popučicarica iz Kikinde, koja se bavi proizvodnjom opanaka, a treća nagrada je otišla u ruke bračnog para Gorana i Marine, koji godinama zajedno vode obućarsku radnju Makinski Tuljko u Pančevu. Proglašenju pobednika takmičenja Junaci mikrobiznisa prisustvovali su i potpredsednik Vlade Srbije i ministar finansija Siniša Mali, predsednik izvršnog odbora Tribank Vladimir Vukotić i Branislava Simanić iz Privredne komore Srbije. Najpre čestitke dobitnicima, vi ste, kao što na kraju krajeva i naziv ove akcije kaže, junaci. Vi ste naši heroji i po definiciji heroji su oni koji ne poznaju granice, oni koji probijaju barijere, oni koji su uvek prvi, oni koji su najhrabriji, oni koji su vredni, koji svojom energijom, svojom posvećenošću daju primer drugima. I vi ste upravo to. Tako da, velika čast što sam danas ovde sa vama. Ja vam želim sve najbolje vama, vašim porodicama i da istrajete u svemu ome. Jeste vi oni koji guraju i koji vode našu zemlju napred. Posebno mi je drago što sam negde i pročitao da ste svi vi iskoristili pomoć države kada je bila ona velika kriza pandemije COVID-19 2020. godine. Meni je to veoma važno, pošto to jeste uloga države. Dakle, uloga države je da bude tu i da podrži naše preduzetnike, naše mlade. I mi smo to upravo uradili. I 2020. godine pokazali smo i snagu naše ekonomije i stabilnost naših javnih finansija i pomogli smo tada upravo mikro, malim, srednjim preduzećima, našim preduzetnicima, prvi put u istoriji. Nikada se pre toga nije desilo da naša zemlja svoju snagu pokaže tako i pomogne privatnom sektoru, a upravo taj privatni sektor je onaj koji vuče našu ekonomiju napred. Ministar se osvrnuo i na novi najavljeni set ekonomskih mera, to jest pomoć države za majke, povećanje penzija i plata, kako bi, kako je istakao ministar, država podigla nivo ekonomske aktivnosti. Osim ta tri paketa pomoći koja smo imali, već kontinuirano pomažemo i naše najstarije sugrađane i naše najmlađe sugrađane. Mi smo najavili, kao što znate, i novi paket pomoći našim majkama, dakle sva deca do 16 godina starosti, negde 1.100.000 njih, dobit će 10.000 dinara od države Srbije u septembru mesecu ove godine. Takođe idemo sa povećanjem penzija od oktobra, pa onda od januara. Takođe idemo i sa povećanjem plata u javnom sektoru, pogotovo našim prosvetarima i medicinskim sestrama. I zašto to radimo? Radimo upravo kako bi nivo ekonomske aktivnosti održali i kako biste vi, uvaženi dobitnici, imali posla. Ja se sećam, mislim da ste vi mirno to rekli, da tokom 6 meseci COVID-19 niste imali posla, nijedan opanak nije bio naručen ili poručen od strane folklora, zato što je sve bilo stalo. Ali država je bila ta koja je napravila taj iskorak i pomogla. Upravo nam je sada najvažnije za našu ekonomiju da nam nestane privreda. Da uslovima ogromne globalne krize mi budemo ti kao država da pomognemo da građani Srbije imaju novca i da potroši, da kupe i opanki, da odu u krojačku radnju i da kupe vino i šta god treba da kupe kako bismo održali našu ekonomiju koja i dalje, uprkos svim izazovima, raste. Stručni žiri, koji su činili predstavnici Ministarstva finansija, tri banke, Blic biznis i Privredne komore, krenuo je u izbor sa 100 sjajnih preduzetničkih priča, da bi u finale ušlo njih 5. Žiri je finaliste birao na osnovu zajedno određenih kriterijuma. Najviše 5 zaposlenih da je pokretanjem svog biznisa kreirao radno mesto za sebe, da je porodica uključena u njihov mali biznis, da je zahvaljujući tom biznisu ostvario promenu kvaliteta života za svoju porodicu i sebe i ulaganje u razvoj tog posla. Sama akcija Junaci mikrobiznisa je pokrenuta sa ciljem promovisanja, jačanja i podrške preduzetničkom duhu sa akcentom na male biznise u Srbiji. Nagrade koje su dodeljene su tu kao podstrek daljem radu, ali i dobar primer i motiv svima onima koji žele da se otisnu u preduzetničke vode.